Ukoliko ste meteoropat, ali jednostavno verujete da planete mogu uticati na vaše raspoloženje i zdravlje, evo korisne informacije. 21. maja, znači za svega nekoliko nedelja, bit će pomračenje sunca. Kako ono može uticati na naše zdravlje, kako da se pripremimo ukoliko ćemo biti nervozni, šta sve možemo da uradimo, za vas govori astrolog Vladimir Vlajić. 20. na 21. maj desit će se pomračenje sunca, takozvano prstenasto pomračenje, a vidik na sunce delimično će nam zakloniti mesec i ne samo to, uticaće na živote na planeti. Dešava se na nultom stepenu znaka blizanaca, tako da će naravno najviše pogoditi osobe koje su rođene u znaku blizanaca. Povoljna je za ovnove, lavove, vage i vodolije, a nešto nepovoljnije će uticati na device, strelčeve i blizance. Pomračenja se najčešće dešavaju s proleća i jeseni, da će ovaj fenomen ostaviti uticaj tokom čitavog leta. Uz Veneru koja kreće isto tako svoj retrogradni hod u znaku blizanaca i jednim napetim aspektom sa Neptunom, upravo negde obmane, samo obmane, sve ono u čemu u suštini uživamo ili se trudimo da uživamo će nekako biti na ispitu, naročito u drugoj polovini maja i u prvoj polovini juna meseca. Pomračenje će pogoditi sve ono čime vlada znak blizanca, a to su komunikacija među ljudima, saobraćaj i razočaranja u prijateljstva. Saveti su, vodite računa šta potpisujete, a vlada akcenat stavlja na jedno. Ono što bismo ljudima preporučili pod ovim pomračenjem jeste da izlaze iz nekih trenutnih situacija ne traže u proteklim događajima, već da sebe pokušaju pozitivno da projektuju u neka buduća dešavanja. Sve nas zanima sudbina Srbije, a čini se da će nam ovo pomračenje doneti i lepe vesti. Pomračenje u blizancima će doneti izvesne štrajkove, ali će negde i pozitivno uticati na afirmaciju umetnika i sportista. Odmah nas je asociralo da pomislimo na uspehe naših sportista na predstojećim olimpijskim igrama. To znači da sa olimpijada možemo da čekamo i to stotu umeta. Yes. Da. Dakle, dobri rezultati kako za sportiste, tako i većinu horoskopskih znakova. Kažu da iza svakog uspešnog muškarca stoji uspešna žena. A ko stoji iza uspešnih žena? Naša ekipa posetila je Privrednu komoru Beograda gde smo posetili forum Žene u turizmu. One su lepe, negovane, većina njih majke, a nadasve uspešne u poslu kojim se bave. Okupile su se u Privrednoj komori Beograda na prvom forumu uspešnih žena u oblasti turističke industrije. Žene imaju više osjećaja za to da ugode gostu, da zadovolje direktno u turističkoj usluzi, direktno i sa gostima. Žene, ja mislim da su uspešnije. Za razliku od Ljuboslave, koja je kroz dve decenije rada seoski turizam učinila prepoznatljivim, Iva je za svega nekoliko godina poslovanja napravila najveću mrežu hostela. Počeli smo sa 20 kreveta, sada trenutno imamo 92 kreveta u Beogradu i 55 kreveta u Budvi. Podatak da je u turizmu zaposleno između 40 i 60% žena govori o atraktivnosti ove oblasti. Ipak i danas se žene ne nalaze na liderskim pozicijama kompanija jer se mnogi od njih ostvaruju i kao majke. Jedan drugi razlog koji mislim da je u ženskoj prirodi i psihi jeste što su žene jako odgovorne. One se ne prihvataju nečega ukoliko nisu sigurne da mogu apsolutno da to urade na najbolji način. Poslove ne dele na muške i ženske, već samo na dobro i loše urađene. Nikada nisam sebi postavljala neke petogodišnje, desetogodišnje cilje u smislu konkretno ja želim jednog dana da budem to i to. Moj moto je nekako uvek bio da posao koji ja radim mora biti najbolje obavljen posao. I u regionu situacija nije mnogo drugačija. Rad i zalaganje se vrednuju, mada statistike i dalje pokazuju da žene za iste pozicije dobijaju manje plate u odnosu na muškarce. Osobno najviše volim raditi s muškarcima. Nadam se da se žene sad neće naljutiti, ali nekako ono, često čak i vodim neke muške timove ili sam ja član nekih timova i tako. Međutim, činjenica je da je teško. Puno puta smetaš ženama, smetaš muškarcima, i često se desi da baš nije lako, doživljavaš neke udarce koje ne bi trebao doživjeti. Okupljajući studente na praksi, Ljiljana je na forumu predstavila svoj projekat koji je Beograd učinio atraktivnijim mestom za turiste. Zaista imamo fantastičan rast kako stranih, tako i domaćih gostiju. Recimo, u odnosu na mart prošle godine, to je nekih 13%, 19% je povećan broj stranih gostiju.
zaključujući forum sa idejom da ovakva okupljanja postaju tradicionalna. Rodile su se nove poslovne ideje, a bilo je vremena i za ženske teme. Nekada smo volili ukrasne tapete, a sada naš prostor možemo ukrasiti interesantnim pločicama mozaik. Kakve sve motive možete naći i koliko su one teške za održavanje, saznaćete u današnjoj emisiji. Popularni još iz vremena antičke Grčke, mozaicima su ukrašavani enterijeri. Trendovi vraćaju mozaik pločice na velika vrata u naše domove, a pojedini radovi više podsjećaju na umetnička dela nego na lepo uređen prostor. Razni materijali se koriste, znači staklo je uglavnom naravno, ali vi možete napraviti, postoji kamen tako, koji se dosta koristi, znači seče se na male kockice, pa je onda to granit i keramika, koristi se drvo, kod par proizvođača čak imamo i školjke tako, koje koriste upravljanje mozaika. Pločice mogu biti pozlaćene ili izrađene od platine, te kvadrat pločica može ići i do 1000 evra, a postoje i jeftinije varijante. Jedino što je važno je da materijal bude postojan i trpi vlagu. Ipak ovom tehnikom se lako mogu obložiti i zahtevnije površine, poput stubova. Vrlo retko imamo da ljudi hoće u celokupatelju da stave mozaik, nego ono koristi ga kao dekor, da li je to jedan zid, da li su napravili borduru ili tako, uklapamo sa nekim, ajde kažemo, bojama koje su ostane u kupatilu. Nekada su ih vredni majstori lepili komad po komad. Danas vam nisu potrebni umetnici, već samo ideja koju će za vas realizovati proizvođači. Komad sada to dolazi na mrežicama, te mrežice su uglavnom dimenzija 30-30, pa je ukoliko je to neki motiv, onda na mrežicama pišu brojevi ili tako, tako da možete sklopiti ono kao puzzles. A ukoliko je onda jedna boja, onda ono, ne postoji, ajde kažemo, neki ono, red, nego jednostavno ređite mrežice. Pored toga što ih možete koristiti za vizualno povećavanje prostora, one su idealne za održavanje, za razliku od velikih pločica na kojima je često viden kamenac, posebno u tuš kabinama. Ja vodim računa znači, da mi je podloga uvek bela, zato što ako je stakleni mozaik, on hoće da povuče boju od podloge. Ako je tamna podloga, onda se to vidi kasnije i promeni se boja na kraju, tako. Pa je meni jako bitno da podloga bude bela. Znači koristi se posebna lepa koji opet bele boje i naravno što ravnija površina to bolje. Neke arhitekte su mozaik pločicama dekorisale eksterijer, neki ukrasili bazene ili kade. Sve što je bitno u stvari je dobra ideja. Cepter International je patentirao i pronašao revolucionarni sistem za vakumiranje hrane. To je naš Vaksi vakum sistem. Vakumiranjem hrana ostaje sveža kao i na dan kada ste je kupili. Čak 5 puta duže od uobičajenog načina na koji ste do sada čuvali vašu hranu. Vakumiranjem štedite vaš novac i vreme. Čak 20-40% uštede u hrani obezbeđujete samim vakumiranjem hrane. Do sada nam je sveže voće trajalo najviše 10 dana. Od danas, specijalno sa Vaksijem, ono može ostati sveže čak 21 dan. Svež sir nam je trajao do 15 dana. Od danas, samo sa Vaksijem, on može trajati i više od 60 dana. Zatim, riba, kao veoma kvarljiva namirnica, mogla nam je trajati najviše 2 dana. Sa Vaksijem, ona može ostati sveža i više od 5 dana. Zatim, povrće, mogla je da traje najviše 5 dana. Od danas samo sa Vaksijem. Više od 21 dan. Kako vakumiramo u Cepterovom Vaksi sistemu? Stavit ćemo povrće u specijalnu posudu koja je staklena i preklopit ćemo je sa poklopcem na kome se nalazi kalendar gde evidentiramo datum i dan kada smo vakumirali našu namirnicu. Preklopit ćemo. Zatim skazaljku staviti na polje vakum, uzeti Vaksi pumpu koja je srce Vaksi sistema, prisloniti na otvor i početi sa procesom vakumiranja. Zelena lampica na vakum pumpi svetli dok je proces vakumiranja u toku. Kada se on završi, crvena lampica prestaje da treperi, to znači da smo završili sa vakumiranjem. Vaksi sistem ima svoje mesto u svakom modernom domaćinstvu. Zato treba da bude i u vašem domu. Fleksibilan je i lako prenosiv, tako da ga možete nositi na putovanja, koristiti u vašem domu u svakoj prilici, on je uvek tu uz vas. Kao najveću vrednost, želim da naglasim to što Vaksi čuva vaše zdravlje, omogućava vam više slobodnog vremena, a vama i vašoj porodici nudi bolji kvalitet života.
Sudeći po filmovima koji su tek počeli da se snimaju, mogla bih reći da će ovo biti veoma interesantno ne samo jesen, već i zima 2012-2013. godine. Mi vas vodimo na set povodom snimanja novog filma, interesantnog naziva Skidanje. Obsesivna zaljubljenost, reči su kojima Kosta Đorđević opisuje svoje debitansko dugometražno ostvarenje. Pa Skidanje je zato što se dešava u klubu u kome se, jel da, pojavljuju gogo igračice i to je vrlo bitan segment filma. A Kidanje je kao, to je ona količina prolivene krvi zarad ljubavi. Nikola Rakočević, Dragana Dabović, Marko Jankitić, Nataša Janjić, Seka Sablić, Bode Ninković i Nebojša Glogovac doneće na veliko platno ovu crnu komediju, čiji je završetak snimanja planiran za kraj maja. Čini mi se da smo nekako najteži deo moje priče završili, tako da smo na pola posla, a ja sam već lagano sad kako zbog kiše dva dana pomeramo, već sam počela se opuštam što mi se ni malo ne dopada, zato što baš mislim da smo se uhvatili da ozbiljnu stvar radimo, onako vrlo, vrlo ozbiljno i temeljno. Radnja filma Skidanje prati troje mladih junaka različitog socijalnog statusa opsednutih ljubavlju prema pogrešnoj osobi. Ideja za film je iz ličnog iskustva, kakve sve situacije upadaš kada juriš objekat za kojim čezniš. Pa dobro, objekat, ja to tako zovem. Vojna akademija i Na terapiji Dacu su učinili jednom od najtraženijih mladih glumica, a ovaj film će je publici prikazati u drugačijem svetlu. Spremna je na mnogo i daje mnogo, a ne dobija ništa. E, vidjet ćete od koga ne dobija ništa, vidjet ćete kako završava. To je negde moj segment u filmu, ima dobre drugare i otaki iz kraja, veliki je, da ne otkriva mnogo, ova je negde Hana, prilike u dve rečenice. Kosta je veoma sujetan, te ne želi da govori o tome kako je zadovoljan urađenim poslom. Moli nas da budemo strpljivi i sačekamo nekoliko meseci kada će film početi svoj život. Bioskopski ili festivalski, još je neizvesno. Naše možda mame i bake su čule nekada samo za zelenu salatu, a možda poslednje godinu dana za iceberg salatu. Stoga je ne čudi što su ukoliko odu u neki elitni restoran poslednje godine, ukoliko im donesu neku drugu vrste salate, pomisli da su možda krajevi truli. To nije istina, već je to posebna vrsta salate. Kakve sve salate postoje ne samo na našem, već i na svetskom tržištu i kako, drage domaćice, da ih razlikujete i kada da ih servirate u kom trenutku, saznaćete u današnjoj emisiji. Iceberg, Edevija, Lolo Bionda, Lolo Rosso, Hrastov list. Neko bi pomislio da nabrajamo egzotične vrste voća i povrća, a sve su to salate koje se mogu naći u supermarketima, baš kao i dobro poznati spanać i rukola. Ipak, najpoznatiji od svih je iceberg salata. To je hrskava salata, najviše ljudi znaju po Big Macu i po ovaj, kako se u McDonald'su se najviše koristi ta salata. Ona je najbolja zato što u principu dugo traje, hrskava je i ono može traje recimo 7-8 kako se zove dana i dosta je ukusno na COVID za sandvič ili bilo kakve priloge. I dok bi neki za Lolo Rosso i Lolo Bionda pomislili da su pokvarene ili bajate, svoje tamne ivice duguju vrsti koje pripadaju. To su reckave, ove šarene salate koje se najviše koriste kao dekorativne salate, inače su prilično ukusne, one su onako meke, bogate su isto hranjivim ovim materijama. Zeleni hrastov list je najsličniji domaćoj puterici, dok je Edevija poznata po svojoj gorčini. Zatim ima često u miksevima, mi koristimo i radič, to vam je ova ovako crvena salata koja je isto, znači jaka, čvrsta je i onda recimo najbolje taj miks, ne znam, iceberg, radič, često se koristi sa šargarepom, tako nastaje mediteraneas. Nezavisno od vrste, postupak pakovanja je uvek isti. Nakon ručnog čišćenja sledi sečenje, potom pranje, sušenje u centrifugi, pakovanje i ubacivanje u interni gas koji obezbeđuje svežinu ovog zdravog obroka. Mi često uzmemo te mikse, uvijek imamo frižideru, kupimo recimo neko meso ili tunjevinu, uvijek imamo maslinovo ulje i balzamik koji mi bukvalno za 5 minuta svako od nas spremi obrok, da, u firmi, tako da to se vidi po nama. Ovog proleća mnogi nutricionisti preporučuju salate, a omiljena je čuvena Cezar salata. Ovo je recimo miks gde otprilike ima 80% romani, 20% iceberga i to je ovako baš original Cezar salata. I ko bi rekao da je jednostavno biti domaćica, pa čak i spremiti jednostavnu salatu. U moru onih u ponudi, sve što možemo da vam preporučimo je da probate i pronađete onu po vašem ukusu. Možete nam čak poslati i recept.